ja radim ono što volim. To se vjerojatno vidi. Znate kako, ja sam u prošloj misiji ispala i prošla sam odlukom, odnosno glasanjem na Facebooku i to me malo prodrmalo. Bilo je onako poštilično čupovi za mene, stresno, ja nisam dva dana stvarno spavala, 48 sati, koliko je trajalo glasanje za mene, bilo kaotično. I kad sam pobedila na tom Facebook glasanju, tad do pola dva nisam mogla da zaspim, inače ustajem u 6 ujutro. I onda sam rekla sebi, ti to možeš. Budi ono što jesi, budi na sceni ti. I upravo sam ja večeras bila ono što jesam. Kako je izgledalo to što ste 48 sati bili uz kompjuter i gledali rezultate glasanja? Mogu da ti kažem, stvarno stresno. Ja sam bila na poslu zajedno sa kolegama. Njima se isto ovim putem zahvaljujem što su me podržali, svim kolegama u banci, prijateljima, prijatelji njihovih. Mi smo bukvalno ljudima otimali telefone, bukvalno smo i sve smo žive angažovali. Stvarno je bilo jako stresno, ja nisam verovala da će to biti tako. Prvo mi je bilo ono, ba baš me briga, kako bude, neka bude. Međutim, shvatila sam da u životu moraš da se boriš, a ja sam inače veliki borac u životu, i shvatila sam da moram da se borim, da bi u četvrtom krugu pokazala zube. I uspeli ste u tom? Pa ne, mislim, sad sam ovo grubo rekla, zube, ne zube. Želila sam stvarno da kažem ljudima da je bila greška što sam ispala, da je malo bila nepravda. Uspeli smo da ispravimo tu nepravdu i ja sam eto želela da sad opravdam sve ove ljude koji su bili angažani, koji su glasali za mene, koji su mi dali podršku potpunu. A da li biste napustili posao u banci? Pa ne verujem. Ne verujem zato što volim kolege sa kojima radim, volim i tu vrstu posla, to mi nekako opet, to je totalno su, kako da kažem, suprotne strane, ekonomija, ono, muzika, umetnost, ali opet ja nekako ovde nalazim neki kanal da mogu svoje emocije da iskažem, da mogu neki izduvni ventil. Jel uspevate da hendlujete te dve stvari, ta dva posla? Uspešno da. Imam predivnog šefa koji ću ovog puta ovde pozdravim, pošto on je kritikovao me, nema slučaj da me spominje u Škoću. Jel da nije njega, ja verovatno ne bih ni uspevala da kad se desi tako neki dan i da sam malo odsutna, pospana, on ima razumevanje za mene i za ovu emisiju ima razumevanje za svo ovo takmičenje. Veliko hvala njemu i mojim kolegama i svim prijateljima. Šta dalje, Miroslava? Šta ćete pripremiti za peti krug? Jeste počeli da razmišljate o tome? Pa nisam, iskreno nisam. Boga mi, bit će veoma nezgodno. Za sledeći krug isto moram da biram pesmu koja će mene, mora da me dirne. Želimo vam puno sreće u tome. Hvala puno.